Ovdje imam 1,5 kg svinjske plećke i prvo što ću raditi, iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ostavljam na stranu i seći ću 3 glavice crnog luka. I crni luk ću iseći na rebarce. Iseckan luk prebacujem u činicu. Luk je iseckan i sad ću iseckati 2 šargarepe. Šargarepe ću iseckati na kolutove. Prebacit ću i šargarepu u činicu i nastavljamo dalje po receptu. Sad ću začiniti meso, prvo ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću bibera, pola kašičice, njega dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina. Beli luk u granulama, 1 kašičicu. I crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu. I sad ću meso i začine promešati i sjediniti. Ovdje sam pripremila i tegle koje sam prethodno sterilizovala u reri na 100 stepeni 30 minuta i sada meso punim u tegle. Jedan red ređemo dole po dnu. Tako radimo i sa sljedećim. Sljedeće što ređam je seckani luk. Njega stavite ovako preko mesa. Vidite koliko je meni ostalo luka, malo su veće glavice. Vi stavite po ukusu koliko vi želite, ali nemojte preterivati. Onda opet idemo red mesa. Malo pritisnite. I tako poređamo u sve tegle. Sad od povrća ja ovdje dodat ću grašak. Isto poređate odozgo preko mesa. Njega stavite isto po želji koliko volite. Poređala sam grašak i sada odozgo stavljam kolutove šargarepe. Vi možete ovo ređati kako god vi volite, naizmenično. I na kraju zatvaramo tegle, punimo sa mesom. Imam i 3 čena belog luka koje ću staviti u teglu. Samo ovako ugurate sa strane. U svaku teglu dodajem i po kašičicu sirćeta 9%. Pre zatvaranja obrisat ću vrh tegle da može poklopac da nalegne lepo. I na kraju ih zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Čvrsto stegnite svaki poklopac. U veću šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle.
Naliću sa vodom do visine poklopca. Ovako šerpu stavim na šporet, poklopit ću je i kuvati 3 sata na nižoj temperaturi. Evo 3 sata je prošlo i sad ću izvaditi tegle iz šerpe. I ovako izvađene tegle ostavit ću sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto i mogu da stoje tako do godinu dana. Ja ću ostaviti da se ohlade, prekriću sa peškirom, pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako to izgleda. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako se sve to lepo skuvalo. I evo ja ću sad ovo izvaditi. Tegla je još malo vruća. Ja sam htjela da vam pokažem da vidite kako ovo izgleda. Pa ćemo sad sve ovo lepo izručiti u tanjir. Evo pogledajte kako se sve lepo raskuvalo i imate ceo obrok na stolu. Možete poslužiti uz vašu omiljenu salatu i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram goveđeg mlevenog mesa, vi možete koristiti i svinjsko i pokazat ću vam kako da ga konzervirate u tegli. Prvo ću začiniti meso, dodat ću kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice bibera i dodat ću kašičicu belog luka u granulama. 15 grama goveđeg želatina razmutit ću sa 40 ml hladne vode. Dodat ću i želatin i sve ću to promešati. Sjedinili smo smesu i sada ću ih ređati u tegle koje koristim sa širim otvorom. Uzimam meso, spuštam u tegle i pritiskate da izađe vazduh. Kad sam napunila teglu, na isti način punim i drugu. I sada ću sa sirćetom prebrisati vrhove tegle i poklopce. Zatvaram tegle. Tegle stavljam u ekspres lonac. Moj lonac je zapremine 6 litara i dodajem litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i namestit ću regulator pritiska na 120 stepeni. Ovako pripremljeno meso je slabo kiselo i mora se konzervirati na 120 stepeni Celzijusa u ekspres loncu. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade, nakon toga ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Tegle su se prohladile i otvorit ću jednu. Pomoći ću se sa nožem, uvatio je vakum i to je znak da je dobro odrađena procedura. Izvadit ću meso i vidjet ćemo kako je ispalo.
Ovako pripremljeno meso može vam trajati godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! 800 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Evo isekla sam meso i zatim ću iseći jedan crni luk i 3 čena belog luka. Iseckat ću ih sitno. Iseckat ću i drugo povrće, mladi luk, papriku i šargarepu. Pripremila sam povrće i sad ću iseći na manje komade 3 krompira. I ostalo je još da isečem 2 paradajsa. Pripremila sam čiste tegle i u njih prvo stavljam meso. Zatim dodajem u svaku teglu crni luk, zatim beli luk, zatim dodajem mladi luk, zatim dodajemo šargarepu, zatim papriku, zatim dodajem krompir, i na kraju dodajem paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću u svaku teglu po pola kašičice soli. Dodajem bibera, biber dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina. Dodat ću i pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sada mi treba 2 limuna, preseći ću ih na pola. I u svaku teglu dodajem sok od pola limuna. Birajte veće komade limuna. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet
Uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljeno jelo čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!